Dobro jutro, Kruna, tebi i svim našim gledalcima ponovo iz Novog Sada. Ja se trenutno nalazim u pokrajinskoj vladi. Budžet pokrajinske vlade usvojen je nedavno, a samim tim i budžet pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam koji je već isplanirao sredstva za narednu fiskalnu godinu. O svemu tome koja im je namena i koja su tačno sredstva u pitanju razgovaramo ovog jutra sa pokrajinskim sekretarom za privredu i turizam, gospodinom Nenadom Ivanišićem. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vama na interesovanju i pozdrav vama i vašim gledaocima. Pa jednostavno je uporediti budžete. Dakle, 2020. kada sam ja došao na ovo mesto, budžet sekretarijata je bio negde oko 320 miliona dinara. Predlog budžeta koji je pokrajinska vlada usvojila i uputila pokrajinskoj skupštini na usvajanje, koji treba da bude usvojen, ja se nadam, 6. sledećeg ovog meseca, je skoro 900 miliona dinara. Dakle, jasno, stabilne finansije pre svega vlade Republike Srbije, stabilne finansije autonomne pokrajine Vojvodine, istorijski niska stopa nezaposlenosti, dakle 7,9%, što je prvi put u istoriji od kako se nezaposlenost meri, su doprineli tome da mi možemo da govorimo o tom veoma značajnom povećanju budžeta, ajde da kažem malo manje od 3 puta, jer kod budžeta je sve jednostavno. Dakle, ako imate povećanje budžeta, morali ste nekom da uzmete, ukoliko nemate priliv. Ako imate dobar priliv, onda imamo svi povećanje budžeta i svi pokrajinski sekretarijati su imali ta povećanja, što je svakako veoma značajno, i mi nastavljamo sa svojim aktivnostima. Evo, do kraja godine ćemo imati jedan novi konkurs, evo mogu ekskluzivno da ga najavim kod vas, a to je prvi konkurs za podršku kongresnim manifestacijama. To je deo turizma koji želimo da dalje razvijamo, to je veoma značajno, dolazi mnogo ljudi iz inostranstva, nekoliko noćenja kada se organizuje neki kongres, i mi ćemo sa 10 miliona da pomognemo te manifestacije. I onda krećemo već u januaru, vrlo brzo, pre svega sa velikim konkursom za podršku turističkoj infrastrukturi, jer nam je ideja da taj novac što pre dođe do potrošača, to jest onih ljudi koji će pružati turističke usluge, da bi bili spremni za sledeću turističku sezonu. Ponovit ćemo konkurs za podršku mladim preduzetnicima, dakle, i to sa značajno uvećanim sredstvima. Prošle godine smo imali 20 miliona, sada ćemo imati 70 miliona dinara, jer hoćemo da i razvijamo preduzetnički duh, ali i pomognemo ljudima koji su tek osnovali firme. Znamo da su prve 2 do 3 godine veoma teške za poslovanje i zato hoćemo da im pomognemo da ono što su oni kupili, da im mi refundiramo troškove nabavke tog materijala, i onda hoćemo, naravno, u januaru i da ponovo pokrenemo tu priču oko podrške ženskom preduzetništvu. Imali smo značajne konkurse u ovoj godini, znači već u januaru ćemo i turizam i mlade preduzetnike i žensko preduzetništvo i stare zanate raspisati, jer hoćemo da taj novac što pre dođe do krajnjih potrošača, odnosno ljudi koji proizvode nešto na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Evo, napomenuli ste zaista veliki broj projekata u koje se dosta ulagalo. Da li postoje neki podaci koliko je do sada preduzetnika novih kod nas napredovalo i koliko se novih preduzeća otvorilo na polju turizma, kada pričamo o tome? Pa to je sve veći i veći broj. Dakle, mi danas govorimo o turizmu kao najbrže rastućoj grani u Srbiji, i po podacima Svetske turističke organizacije, Srbija je treća zemlja na svetu gde se turizam apsolutno oporavio. Ono što jeste na nama, i mi smo sada završili konkurs od 150 miliona za pomoć smeštajnim kapacitetima, mi smo sad došli, mogu da kažem, i na sreću i na žalost. Dakle, mi sada u ovom momentu nemamo dovoljno smeštajnih kapaciteta za sve turiste koji žele da dođu na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine. Tome je svakako doprinio i voz Beograd-Novi Sad, jer je ta razdaljina znatno smanjena, i cela infrastruktura koju cela Republika dobija, dakle svi novi putevi, i mi ćemo se truditi, dakle, da i dalje idemo ka poboljšanju pre svega smeštajnih kapaciteta, i krećemo, naravno, i u razvijanje jednog novog vida turizma. To radimo zajedno sa Karlovačkom bogoslovijom, to je insistiranje na poboljšanju vidljivosti verskog turizma, jer Novi Sada, posebno Fruška Gora i Sremski Karlovci, jesu nešto što svakako treba još više istaći. Za mene su Sremski Karlovci biser srpskog turizma, i svakako svi manastiri na Fruškoj Gori povezani sa Karlovačkom bogoslovijom mogu da budu jedan poseban turistički proizvod koji svugde u svetu ima dobru prođu, i siguran sam da ćemo zajedno sa Karlovačkom bogoslovijom uspeti na jedan kvalitetan način da to predstavimo i na sledećem sajmu turizma, koji evo najavljujemo za od 30. novembra do 3. decembra, dakle drugi
posebni sajam turizma koji očekujemo da će, evo juče smo razgovarali sa ljudima sa Novosadskog sajma, nema dovoljno prostora na Novosadskom sajmu koliko je interesovanje za izlagače na sajmu turizma i ono što svakako jeste važno, poziv svima dođu na sajam turizma, najavit ćemo to sigurno još nekoliko puta, ali ulaznice i sve će biti besplatno za posetioce, tako da svakako to je još jedan način i vid promocije turizma cele Republike Srbije. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i što ste sa nama podelili zaista značajne informacije. Hvala vam mnogo. Evo, čuli ste, dragi gledalci, to je bilo sve na temu privrede i turizma, toliko za sada iz Novog Sada studiju.